dobro jutro ljudi. Vidite. Evo imačiće. Vidite. Evo je cicke. Vidite koliko je cicke, vidite. Pa cirni, iza tebe imaš cicku. Tu. Evo je vam. Evo Mukica, vidi. Gdje si? Joj, daje. Kakva je, dobre. Kako je ona dobra, isto mlada cicke. Mlada, to je njena, ja mislim da je s njom. E, dobro, to je dobro. Gdje si? Vidi. Evo, vidite, oni imaju dovoljno. Nada, sipaj samo jogurt, ništa više. To ostaje. Moram popodne dati. Ona dva puta se daje. Mali su, znaš, malo im je to. Popodne ćemo ići, doći. Evo vidite. Dobio se kiselo mlijeko, sve. Gdje si, vidi. Gdje su oni drugi se sakrali, jedno izvlače se. Ljudi, vidite. Evo vidite. A gdje si, kako je pametna lavica, vidite. Kako ona sve gleda, sve vidi. Eto, to je to. Ljudi, oni se kriju, plaše se, a mi idemo dalje. Dobili su hranu, imaju sve. Evo ga, mali lavić, vidi da se ne plaši. E, super, ova cicka je tu. Ljudi, pozdrav, vidimo se, mi idemo dalje. Dejan Čupart, vidite moj Nadin rad. Čekaj da vidi ovo malo, još što izlazi. Aha. Stan da vidiš treće. Stan ima i četiri. Evo i ova drugarica, i ona je došla. Ali ona je došla, vidi, ona se ne plaši. Evo ljudi, sad smo ovdje došli, vidite. Stigla je i belka, to belki. To sve belki. To ćemo baciti, to što može. Tako. To nesi tamo belki. Odi belka, dođi. Ako bude telo. Evo vidite, cicke dolaze, pristižu. Ona kupit kostu danas. Neću kupiti, ima uplađena kostu. Znači, evo ljudi, pogledajte, vidite, jede i belka, jede čopa, vidite, tu nam dolaze još neki psi, i šareni, i ovaj, i onaj, pa ima ovdje lutalica, ali sve mi to nahranimo, jer prosto ne možemo ih ostaviti, a da ne tu. Kupujemo na sve strane, sve košta, neću ponavljati, međutim, šta da radimo, sad je tako kako je, kogod može neka pomogne. Ja sam objavio račun, možete pogledati, svaka sredstva dobro bi došlo za hranu, naravno za negu, za lečenje, za sve ovo što imamo, što je vezano. Ima mnogo mladih, ima maca koje su se omacile, koje treba da se omace, a one kao što vidite samo pristižu, vidite koliko ih ima ovdje. Sad će ja cicku, evo vidite, pogledajte, vidite koliko ih ima. To je to. Nado, uzmi taj jedan paket i stavi gore cicku, u kesije. Aha. Za cicku. Jedan paket odvoji. Ljudi, vidite, pogledajte, evo cicku su morali posebno da odvojimo, jer ona je takva, ona sporo jede. Ona je naša maza. Vidite, evo, Nada odmah odvaja ovdje. Za Julu. To je dalje. Posebno za Julu, za Motaj. Ne daj da, njemu daj posebno, samo tu posebno nek jede. Da, to on nek jede, ali skloni to veliko pače. Nek jede to. Ubaci to veliko pače u kesu ovdje, slobodno. A on nek jede ovo. Aj. Bengalac to je njegova hrana. To je to. To mi daj. To će ja posebno Juli. Evo moja mačka. Ma on ne čuti, on ratuje opako. Moram ga voditi tam da jede.
gledaj sad. Evo ti ovdje imaš ovdje, ovdje se nam ti ostalo. Ove, pa to zi, pogledajte, ljudi, ej, daj malo njoj. Njoj daj, ona nije jela. Daj malo belki, bok. Malo belki, belka neće mora i ona. Nas, pojšće nam to. Mi ćemo njoj dati, ali ovo je kao mala uženica za nju. Kada će ona to? Vidite, pogledajte koliko je tigrova ovdje. Vidite, ljudi, sa svih strana, oni sad treba da dođu, treba žuća, jedan, drugi žuća. Ona siva, belo žuta, one sve treba da stignu. Ne možemo sve. Evo vidite, mi se i borimo, mi sad tek trebamo da krenemo dole. Ima ih dosta. Vidite, svaki jede svoju hranu ovdje. Pogledajte. Ova jede ovo, ona jede ono. Gledajte, ova sivka razmišlja. Ovdje je jedan panter, vidite. Tu je panter, gdje su mi oni žuti i drugi. Nado, nema nam žutoga, mladog, nema nam onoga drugoga žutog. Nadlici si se iznenadila jutro. Evo vidite, Nada se umorila, ona je ustala ljudi u 5 sati, samo jest, da vidite. Hranila mačiće tamo. To je velika borba, jest. Ona žena... 4 mačeta sam nahranila i rano jutro si sa i majku, ona tamo bela. Nema niko i dala im jogurta sada, ponovo sam ih hranila. Moram 3-4 puta dnevno da se hrane. Još plus dole kod bolnice to moram postići. Hoćemo ići. Vidite ljudi, vidite. Evo. Aj kući tamo da jedeš, ima džigerce. Ovdje. Evo ga, i on je došao ovdje da bude malo šerif. Ova Julija i... Ova jede i ovaj, neka ovoga, neka, da neka, se jede, graša. Jedu, sve jedu, razumeš? Evo, podigni posle ovo. Sve, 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 sve. Granula ga, spodimo gore. Moram, moram, ne, ne, neće ja ostaviti to. Odvoj granula za ovoga, Juliju malo. Odvoj ću. Evo ljudi, jeste vidjeli šta smo radili? Veliki pozdrav, Dejan Čupa Art, podržite ovaj rad naš. Vidite, crno-bela je sita. Na, gdje ti ona za Juliju? Vidite. Evo ga bengalac. Bengalac jede i on. Galac mora posebno da ga čuvam. Ujutru mora dobro da doručkuje, ali on posebno jede posebnu salamu. Još neko oprezno prilazi, još neko oprezno, oprezno, kao nikad, oprezno prilazi. Vidite ko prilazi ovdje jako oprezno. A to je taj žuća bre, sad ćemo mi njemu da damo žući jakom. Evo ga žuća. Crno-bela i ona njame njame i ona sada će malo ovu salamu, vidite. Evo i žuća da vidite da i on jede, da je jaki žuća i je došao zadnji, ove sve cicke site. Sitne podmireni, podmirene dobro, ovaj Šarenko jede i dalje izuzetno jak. Sve to ko nadgleda dok je pre to miner. Dakle, to je preradio cigajner, sad je tu belka. Belka, belka, vidite. Vidite Šarenka jakog. Evo, vidite. Vidite, vidite. Žuć. Mladog žuću koji dobro, dobro doručkuje. Vidite belku koja razmišlja, međutim, počela je da jede kako je dobro, a izuzetno.
jaka belka. Počela je da jede. Vidite, vidite. Bengalac je sit. Sit kao nikad, sad ga ja vatam kao jakog, izuzetno jakog mačka bre, koji se popeo gore na visine. Izuzetno je jak, jaki bengalac, izuzetan jak, jak. Tu su tigrovi, međutim još je tu neko. Još je tu neko maskiran, to je došao žuća. Žuća doručkuje. Žuća je počeo sa doručkom. Dobro, a jako. Juče je bila kiša. Jednom je bio nešto jeo. Toku dana, međutim sad je došao rano, deluje da je gladan. I sad šta, tu ima dobro, dobro da jede. Vidite ovi tigrovi, ovi tigrovi. Ej, mladi žućko, ovi mladi, mladi, meć. Ovi je mladi lepotan, vidite tamo ove cicke. Ove cicke, ove lijepi žučko, žučko, izuzetno lijep. Ovo je moj strašni šarenko, vidite ga. Jaki šarenko, jaki šarenko. To su tigrovi koji sve živo smatraju i šunjaju se, vidite. Opasni tigrovi. Opasni tigrovi, vidite. Kako se oni maskiraju ovde. Prati ga, o kako je jak, kako je jak, šarenko, vidite. Vidite koliko je jak, mačak. Žuće je prišao, žući da vidimo. Žućko mladi i ovaj srednji žućko. Vidite, vidite, vidite. Sve to nadgleda belka, bre. Neko jede njen obrok. Mora da bude dobra i mirna. Cicke su tu. Dakle, vidite. Dve jake žuće. Dve žuće izuzetno jake. Sad se neko približio. Ko je sad to crni panter? Crni panter. Vidite crnoga pantera. Crni panter je tu. I to vam je to, ljudi. Cicke se polako udaljavaju, vidiš, one su site, odlaze. One odlaze. Mladi žuća ide da proveri šta ima tu još. Zanimljivo. Tu imaju i vodu, imaju sve uslove. Za sada, ma tu je šareni da vidi šta je to tu, šta se to tu dešava. Šarenko je došao i onda vidi, belka je nestrpljiva, ali ja čuvam žuću, mora onda jede. Da jede žuća još. I
to vam je to, ljudi. Belka me gleda, kaže, on meni pojede moj doručak. Jeli, Belka, ne boj se, bit će iza tebe. Bit će iza tebe. Eto, vidite, ljudi. To vam je to. To vam je to, ljudi. Vidimo se, čujemo se. Dejan čupa hard. Hvala svima koji ovo prate. Dakle, subscribeujte ko ne prati. Lajkujte, delite priču. Mnogo je ljudi koji vole ove cicke, kuce. Znate, lako je ono ko je zbrinuto i ko ima, ko da vodi brigu o njemu, ali ovi ovde koji nemaju svoj dom, ali ovde imaju mnogo ljubavi, imaju prostor koji koriste. Znači, ovde kod mene i Nade mogu uvek nešto da pojedu, da se osveže, ima voda, pa i da se odmore i ovde dremaju, idu u lov, ovde se druže, ovde im je mesto sastanka. Ja to zovem sve mojim čoporom, to je naš čopor, cicki. Dolaze i kuce koje takođe bivaju nahranjene, hranimo to i usput. Mnogo ima cicki koje hranim usput. Ima nekoliko maca koje imaju mačiće već, koje su na putu da imaju mačiće, i to je to. Eto, toliko ljudi. Ovde su sve cicke site, odmaraju, vidite. Evo i tova ovde koja odmara, koja je jaka, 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 bre, jaka, jaka, crno-bela, nepoverljiva, ceo život. Ovo je moj bengalac koji se oporavio, bre, koji se snažno oporavio, jak, izuzetno je jak. Jevite koliko je jak. Jevite da je on pravi tigar, da njega mogu da vatam kako ja hoću, zato što on ima totalno poverenje u mene, bre, totalno, mene neće da ujede. On je jak, pravi tigar, pravi. Izuzetni tigar. To je pravi tigar koji će tek da bude tigar. Koji će da bude izuzetan mačak, izuzetan. Ali on osmatra sve, sve voli da vidi. Sve voli da vidi jer je opasan tigar. Vidite toga strašnog tigra. Strašnog tigra. Za svo ovo vreme ovaj žuća jede dobro i jako. E, ljudi, to je to. Dejan Čupard, veliki pozdrav, ostajte zdravo. I hvala vam što ovo pratite. Vidimo se, čujemo se. I to je to. Dejan Čupa Art. Zdravo.